Mir između Maje Marinković i Janjuša nije dugo potrajao, jer kako ona kaže našla je na bubici Aleksandre Nikolić i Janjušev potpis. Odmah je reagovala i nasrnula na njega. Kakva budala. Ja video pisalo Aleksi Jaki, ja samo mako. Pravdao se Janjuš Franu. Samo da rešim ko je napisao sad ovo. On je napisao. Čija je bubica, šta je pisalo pre ovoga? Urlala je Maja na Aleksandru ispred spoljnog WC-a. On je napisao, odgovorila je Aleksandra, sad ćete da vidite skandal godine, zapretila je Maja. Maja je nakon ovoga Janjušu opalila šamar, a on se zaleteo i jurio je kroz celu kuću, pa i nasrnuo na nju u spavaćoj sobi.